Na pretposlednjoj sednici Skupštine opštine Kikinda usvojena je strategija održivog razvoja opštine do 2020. godine. Izgleda da gradski ocini su so pročitali dokument Da jesu, vratili bi ga na doradu i naložili jednoj osobi da prepriča sve dostavljene materijale. Ovako imamo dokument sa više stilova pisanja, kako je koja radna grupa dostavljala tekst, tako su ga ubacivali. Ima jako mnogo zamjerki na sam tekst i orijentaciju razvoja, ali o tome neki drugi put. Ono što me je zainteresovalo je pregledna tabela u kojoj su prikazani budžeti opštine od 2004. do 2013. godine. Interesantno je kako je budžet rastao, a i budžet po stanovniku opštine. Hodi hodajući gradom i selima često zagledam šta se radi, na šta se troši novac. Čini mi se da svake naredne godine sa sve većim budžetom sve se manje ulaže u infrastrukturu. Potom sam krenuo da čačkam i najeđu ih na interesantne podatke. Osvrnuo sam se samo na direkciju za izgradnju grada i celu poziciju u budžetu koja se naziva uređenje grada. To je pozicija u kojoj se nalaze sredstva koje se transferišu ka javnim preduzećima poput stambenog, direkcije, rasadnika, potom samodoprinosi, plaćanje asi za iznošenje džubreta koja ne postoji i drugo. Interesantno je kako je 2005. i 2006. dok je predsednik opštine bio Blažić, bio veliki procenat koji se iz budžeta izdvajao za uređenje grada, to jest opštine. To je 54,61 i 55,72%. Uspešnost Blažića je lako objašnjiva. Tih godina je podigao kredite i zadužio opštinu. Ako bi zanemarili kredite, dobili bi da je tih godina za uređenje opštine izdvojeno 42,09 i 35,89 što je manje od 2004. godine. 2005. je budžet bio za 52,7 veći, a 2006. Je čak za 97,7 veći nego 2004. godine. Sve je to plivalo do 2010. kada je direkcija morala na osnovu presude da plati Kikinskoj firmi za prevoze zemlje za iskradnju deponi. Sledeće, 2011. godine, ponovo se izdvajanja za direkciju i uređenje grada malo povećavaju, ali kasnije blago padaju. Upoređujući sa opštinskim budžetom, koji se svaki godinu uvećavao do preko 2 milijarde, može se zaključiti da ni jednoj vlasti nakon 2009. nije stalo do razvoja lokalne infrastrukture i lokalnih privrnih kapaciteta novac Kikinske opštine je korišten u druge svrhe, da je zadržan nivo od nekih 35%, a da ne pominjem 44 ili 50 iz ranijih godina, direktorica direkcije bi ove godine imala 828,7 miliona umesto bednih 459,8 miliona. Mogla je da završi agroindustrijsku zonu ili zamislite šta bi vi mogli da uradite u gradu sa 828,7 miliona. Ja znam šta bih izgradio i renovirao. Budžet direkcije bi bio minimum 35% opštinskog budžeta. Tada bi grafikon izgledao ovako i mislim da bi ovaj način raspodele imao više smisla.